Pozdrav svima ljudi, opet sa vama Stele. Drugi put igramo Brutal Doom. Brutal. Htio sam da smanjim ovaj, pošto kad sam... Video sam da... Jao, kako se gleda. Niste me čuli dobro, zato što... Niste me čuli zato što... Čula se ta muzika i zvuk u igrici, pa niste mogli da me čuje. Nastavljamo dalje. Šta je ovo, brat? Samo da vidim šta je ovo. A, da! Ovo je neki drugi mod kad sam igrao. Čekaj, nije to. Šta? Ja sam... Bilo.
bio bi na... Jao! Da ne pritiskam F. Thank you.
Go fuck yourself! Idemo dalje. Thank you.
Alfa sam svi zvuk. Dolaziš.
Budite mi pozdravljeni. Vidimo se.